Šok, Mina Vrbaški je sinoć dotukla Vladimira Tomović. Ona ga je javno ponizila kao nikada dosad i otkrila je kako se Tomović ponaša u svom rodnom gradu. Smatram jednostavno da te kompleksi puciju. Ne samo od njega, Anđela, već od većine muškaraca, rekla je Mina i potom dodala. Ovaj čovjek ima komplekse i u baru, kada se pojavi, beži u kola, ide po teretani, moli drugove da ne kažem koje da te ne biju. Veruj, imaju još neke osobe koje jedva čekaju da te vide kada se vratiš kući. Ti si u stvari trebao da budeš napolju, da praviš neke druge stvari, a ne u 38. godini da dolaziš ovdje i da pokušavaš da ispravljaš nekoga. Ti prvo sam sebe treba da ispraviš, pa tek onda drugim ljudima da pomažeš, rekla mu i Mina, poručala mu da je on manipulator i da nikome nije prijatelj.